Opozicija se izgleda malo navukla na upadanje. I kad smo već kod toga, domar zaključaj vrata dva put. Mada kakve su sreće, čak i da dođu da upadnu kod nas, verovatno bi završili u TV čorbi. Od dosadašnja dva upada, nula uspešnosti. Na RTS-u nisu pronašli dnevnik, u Skupštinu grada nisu ni ušli. Pa dobro, možda će ovo biti treća sreća. Čujmo kakav je plan, šta je sledeće gde neće uspeti da upadnu. Sledeće subote, sastanak je ovde, ispred vlade, pe krećemo na Pink! Ne dolazim na Pink, ali ću doći sa svim drugima, a to ste vi! Čekajte ljudi, pa će sad sve da bude isto kao upad u RTS, samo što se upada na Pink. Plus što će svi sad da kolabiraju dok od centra izgiljaju gore do Dedinja. A Boško Bradović u fazonu, vodite me gde je nacionalni dnevnik? U stvari prvo vode. I Peškin, iako ima neku rezervnu majicu. Ne, Rozu, pederska je. Pa tek onda u nacionalni. Šta, na drugom spratu je? Stepenica? Uj, šta ima ovde na prizemlju? Sanja Marinković? Pa nema veze, vodite me tamo. Vodite me tamo. Vodite me tamo. Na najavu dolaska opozicije ispred zgrade Pinka, Željko Mitrović odlučio je da ih dočeka u svom stilu. Ne, ne, otvorenim pismom, nečim još neverovatnijim. DJ setom sa balkona Pinka, takozvane Pink arene. Savez za Srbiju, predvođen Boškom Obradovićem, najavljivao je blokadu naše televizije kao svoju političku aktivnost za ovu nedelju, čime bi ugrozili naše pravo na izveštavanje i privatnu svojinu. Mi smo im spremili kao dobri domaćini doček sa muzikom, cvećem i posluženjem. Idemo da vidimo kakva je atmosfera ispred naše televizije. Šta je ovde najluđe? To što je DJ Žeks zaista pripremio ovaj, kako bismo nazvali ovaj bućkuriš, ovaj neslušivi miks nečega i nečega i nečega? Ili možda činjenica da se u blizini ovog Pinkovog stejđa nalaze zdravstvene ustanove, čiji su pacijenti satima i satima bili izloženi ovakvoj terapiji? Konkretno tu su bolnica Dragiša Mišović i specijalna bolnica za bolesti i zavisnosti. Aha, dobro, da. A možda ipak najluđe je to što na ovakav spektakularan nastup niko nije došao. Izuzev, da ne grešim dušu, dva najveća klabera, ujedno i jedina fana DJ Žeksa. Došao Simo Spasić, onaj lik koji smara po gradu sa megafonom, divna ljupka pojava, osuđena 4,5 godine zatvora zbog silovanja bivše žene. I došla legenda, Oliver Mandić, čovek koji ovako đuska sam na sred ulice, čisto da ne ispadne da je DJ Žeks ovde najčudniji. Ali ipak, tužne su ovo scene. Ostaje pitanje zašto se nije pojavio niko od onih koji su se najavili. Bukvalno ni jedan od 5 miliona. Najavili smo odlazak na Pink da pokažemo puno ludilo ovog nenarodnog režima. I uspeli smo. Sad mogu javno da vam kažem. Glasno ću se nasmejati Željku Mitroviću i Pinku. Ha! Ha, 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 ha! Naseo si! Nikada ni nismo planirali da maltretiramo ljude da putuju 2 sata. Aha, ko je sada ispao lud? Pa, teško je reći u stvari, mrtva trka, foto finish. Možda će nekome delovati da ova neočekivana finta opozicije nije donela ništa konkretno. Ali pogledajte samo, Oliver Mandić je eto bar na kratko probuđen iz dugogodišnje hibernacije, izašao je na ulicu, nesigurnim hodom, ugledao Simu Spasića, začuo DJ Žeksa, pomislio, dođe vola sve, dođe vola sa mnom. I vratio se odakle je došao, do sledeće žurke. Osim toga, prizor Željka Mitrovića, kapetana imaginarijuma, kako sam za sebe kreira sadržaj, ali ovoga puta sadržaj koji svi osim njega ignorišu, preskaču i higijenski zaobilaze. A znate šta? Nije to potpuno tužan prizor. Nekako čak i daje nadu. Možda sam i ja lud, ali meni je ovo dobar znak. Ha!